Zdravo ljudi, danas sam hteo da vam odam jednu tajnu kako da dva najbitnija aspekta u svom životu dovedete do savršenstva bez imalo muke. Naravno, govorimo o izgledu i o parama. Recimo, vi ste debeli i ne želite da se odreknete svog tog prežderavanja, niti želite da pojačate unos heroina. Uz moje rešenje, vi ćete preko noći izgubiti kilograme. Ako ste mršavi, vi ćete za tili čas postati bog fitnessa. Ako ste ružni, vi ćete očas posla postati Apolon. Ako ste siromašni, pa ja levom rukom od najvećih bednika pravim milionere. Kako? Znači prvo upalim kompjuter, pokrenem program koji se zove Photoshop, ubacim sliku, imam gore neke opcije za ulepšavanje, za obogaćivanje i tako dalje. Uglavnom se odnose na lice, sise, dupe, pičku, novac. Kad završim, kliknem save, original obavezno obrišete, ne želite da iko ikada vidi original, a sačuvanu verziju okačite na društvene mreže. Ljudi, to je najmanje što možete da učinite za ovo društvo. Narod od vas jednostavno očekuje da budete prelepi, da budete uspešni kao što vi i jeste. E sad, ne znam da li sam napomenuo da ovaj program rešava čak i to ako ste nesrećni. Nisam to napomenuo. Pa to je zato što ne rešava, jer ne može program da vam reši problem u glavi. Ljudi, znači, što bi mladi rekli, reši!